Pas. U životu najveći prijatelj. Prvi da poželi dobrodošlicu i glavni u odbrani. Psi su naša veza sa rajem. Oni ne znaju za zlo, zavist ili nezadovoljstvo. Sedeti sa psom na padini brda u lepom danu znači ponovo biti u raju, gde nedostatak aktivnosti ne znači dosadu, već mir. Čovekova duša se može oceniti prema tome kako tretira svog psa. Pas je jedino biće na svetu koji te voli više nego što ti voliš sebe. Nema loših pasa, već ima loših gospodara. Pas ima sve odlike čoveka, a ni jednu njegovu manu. On je tvoj prijatelj, tvoj partner, tvoj branitelj, tvoj pas. Ti si njegov život, njegova ljubav, njegov vođa. On će biti tvoj, veran i iskren, do poslednjeg daha. Budi dostojan njegove odanosti. Svaki pas ima samo jedan životni cilj, da daruje svoje srce. Onaj savršeno nesebičan prijatelj, jedini koga čovek može imati na ovom sebičnom svetu, onaj koji ga nikad ne napušta, onaj koji nikad nije nezahvalan i neiskren, to je njegov pas. On me čeka, on me uvek čeka, na vratima jedna njuška meka, očima mi srce svoje daje, reči ne zna, ali zato laje. Ako možeš gledati u psa i ne osjećati uzbuđenje i ljubav, onda mora da si mačka. Ko voli mene, voli i mog psa. Samo vam pas može dati beskrajnu ljubav, nemojte ga izneveriti. Čovekov jedini potpuno nesebičan prijatelj u ovom sebičnom svetu, jedini koji ga nikad ne napušta, jedini koji se nikad neće pokazati nezahvalnim, koji ga nikad neće izdati, jeste njegov pas. On će stajati verno uz njega u bogatstvu i u siromaštvu, u dobru i u zlu. Spavaće na hladnom tlu, na ledenom vetru i snegu samo da bude u svog gospodara. Lizaće ruku koja mu ne može ponuditi hranu. Lizaće rane koje nastaju u dodiru s okrutnošću sveta. Čuvaće svog siromašnog gospodara kao kralja. Ostaće uz njega i kad ga svi drugi napuste. Ako nema psa u raju, onda kad umrem želim da idem tamo gde oni idu. Nema loših pasa, već samo loših vlasnika. Sve dok nisi voleo nekog psa, jedan deo duše ti ostaje neprobuđen. On može biti samo deo vašeg života, ali znajte da ste vi ceo njegov život.